domaćica, kako da ti kažem. Ja sam srećna, sada sam srećnija nego ikada. Veruj mi. Ne može da bude dosadno sa onom lutkicom, ne može da ti bude nikada. To jeste. Kući sa detetom. Kako? Hvala, Roberte. Ljudi puta dva. Pa izađem, da, ima tu jedan park blizu moje zgrade, pa odemo onom... Jel prohodala? Da. Koliko ima mi? Gdje Anita, ljudi? Gdje Anita? Ne, Anita. Ajmo ljudi puta dva borba za listu. Prohodala? Jeste. Pa ili izvodiš da se šeta? Da, izlazimo, šetamo, imamo tu parkić preko puta, onda ode sa mnom do prodavnice. Ne, pa ima 10 meseci, mala je. Trn! Da. Ja ne znam iskreno ni kad bi je dala u vrtić, mnogo sam vezana za nju. Ne mogu ja, na primjer, kad sam ovde 2 sata u drugoj prostoriji... Ne, dete mora da ide da bude sa svojim vršnjacima da raste. Znam, ali nekako ne znam kako ću ja to podneti. Kao i svaka majka, nisi ti ni prva ni poslednja. Pa da, naravno, ali mnogo sam vezana za nju, hoću to da kažem. Ali mnogo bolje da bude u vrtiću nego da raste sa babama, komšikama. To da, tu se slažem. Oni ovde u vrtićima odmah uče jezike. Da bi naučila da se druži, da bi naučila da pronađe sebe u društvu od malena. A presimpatična je, mnogo je draga, mnogo je mila i sva je vrckasta, nemirna je. Šta priča? Pa nešto mumla, priča baba. Baba? Da. Babu zove? Da. Pa najviše i ona s babom, jel da? Ne, mislim dok je bila manja da, ali sada sam ovde, mislim da, dođe, ova žena je u stvari dođe baba, da, to je moja tetka. Koja žena? Moja tetka. A nije sa tvojom mamom? Pa ne, čuva je ili jedna žena koja vodi računa o njoj kad sam ja na TikToku ili moja tetka. A majka ne? Pa nisam ja u Srbiji. Pa gde si? U Beču. Pobedili smo, ljudi. Stvarno? Da. Od kad? Pa ima par meseci. A, s kim živiš tamo? Sama ili imaš momka? Nema momka više, sama sam sa Lenom i tu mi je tetka, dođe tetka ponekad i tako. Mislim, nije ponekad, svaki dan. Bila mi je i mama skoro i tako. Super nam je. Dobro. A sestra kako ti je? Dobro, radi. Je ona